ste bre ljudi? Da. Šalim se. I dobrodošli ljudi u novi klip Speed Gaming BN-a i u današnjoj epizodi igramo Master Builders i u ovoj epizodi neću biti tako mrtav kao u prošloj epizodi. Ako me ne znate, ja sam TheCating91, ali kao što možete možda vidjeti u Final Channel R2, ubio sam taj account i dobio novi pod imenom It's Gavin 247 Boki. To jest It's Gavin 247 je ime, onako nadimak koji volim da koristim. I Boki kao moj nadimak. Daj, ne smaraj decu, šta je umbrella, ja sam zaboravila. Kišobran. Ok, hajde da krenemo. To ću tako i ovo ću odvune. Ajde nek bude plavi. Lavan. I ovako zlatno. Ok, da vidimo. Ok, ovako ćemo. I sad mislim da je dosta ovako. Dobro, ja ništa nisam rekao od početka videa, evo sad. Da, ajde, javi se bre. Ćao svim. Šalim se. Prestani da radiš. Ako Da ti radiš cijelo vreme, čovječe. ne pravim. Ali ja to pravim. Da. Baš cijelo vreme. A jebi ga. Svejedno. Da, sada pravimo trenutno kišobrana, ako niste skontali, mislim normalno niste skontali čim vidite kako ja pravim. Sam se ja tu zajebao malo, jesam, ovdje trebam duplo sve. Neću ti lijepi plavi kad su copyright. Šta? Malo copyright ću koristiti. Ok, sada da počnemo na normalno malo. Ček sekund samo. Ovo sve spalo na mene. Dobro. Moj kišman nije gotov. Boki je prestao trenutno da priča, nema veze, ja ću da nastavim s klipom. Ako vam se sviđa, kao što smo rekli prošli klip, like, subscribe. Ali da pogledam, Šta? a ne išta. Ok, meni je kišobran odvratan, ali baš me briga, meni se sviđa. Baš mi se sviđa. Sviđa ti se, Da, meni se sviđa. lepo. Lepo, zdravo je to. Nego... Da. Kakav je tebi kišobran? I znaš kako ću ja? Ovako ću kišobran i onda na vrhu kišobrana kuća. Ne, neću. Teo sam, ali neću. Oko krov ću počnem i onda sam ovako ovdje špic. I ovako, tako. Jo, Evo, na ivici sam savršenstva. Ne, u stvari ja sam na marici savršenstva. Ok, čekaj. Ne, šta ovo bre? znate, meni je kišobran očajan, znači, ovi ljudi što budu gledali, ako budu našli ovaj kanal. Evo, Nadam se. Mate, došao, evo ga. Da bude u klipu, a? Ko? Mate, evo došao, evo. Ne. Da, Mate je došao. Aj, Mate, reci čao. Mata, ovo ide na YouTube. Da, Mate, ovo ide na YouTube, čoče. Meni je kišobran ono kao očajan. I meni, ali ono... Ajde da kažemo da je okej. Ajde da kažemo da je okej. Reci da je okej. Pa nije, kak je okej, čovječ, ne laži ljudi. Dobre.
Okej, meni je kišobran dosta. Meni je tako lep, znači... Toliko lep da ne možeš da gledaš u njega koliko je lep. Pa da. Kako ljudi ne razumiju. Meni, kriv krug neki ili... Pa mi je to ovaj Mislim da je kišobran, dobar, znači... okej. Da. Tvrdi čovjek, bo tvrdi mnogo. Ali predobro. Evo ovako zlatna špica. Predobro, evo vidi. Jo, ti prutijem. Weather, playing. Ma ne veze kako se ne vidi. O ne, Ti je ovo kišobran. nemam pojma, a reću da je okej. Ja ću dati isto okej, mislim. Duplo je bolje od mog, zato ću i dati okej. Ja sam na istu foru ovako napravio. Meni je duplo gore, ono kao starinski, kao suknja od žene, znači. Šta? What the fuck, Mars blending? Ovo je stvarno... Ovo je napravio... Autoput, kao. Da, to sam baš mislio sad da kažem. Stvarno, šta je ovo? Kako nije, ovo izgleda kao stopalo. Neka vrsta... Ovo tvoje. Ovo je sunce. Ovo nije moje, a i grozno je, ali napravio je Ovo je sunce. cool, tako da me. Nije kiš, ovo je sunce. Aj me, stavit ću me. Ovo je suncobran, ovo meni nije kišobran, čovječ. Da. Ili ovo tvoje? Ovo gradio step. Ovo nije moje, ali stavit ću okej. Daj ću okej, ovo. Da, okej. Nije nešto pretjerano, okej. Ali znaš, moj leti još. Ovaj nije ništa, bre. Moj leti. Pixel art, ne. Pixel art, Mars blending, čovječe, pixel art. Znači, ljudi, nemojte praviti pixel art. Ne, Da, to je ne, grozno. ne, Samo pederi to radi. Nemojte to raditi. ne. Ovaj snima za YouTube. Može pokaže kako... Ovaj je teo da počne... Ali u dobar kišobran sam pokiso je. Ovo je good, znači kako je napravio sve. Ono, kao fora. Kišobran I mu ovaj kisne, vrate, a nema ni kišobrana. Pa good je ono, fora baš, ono, kisne, zašto mu kišobran grozno. Jel ovo tvoje? Ne. Ovo je zato što nije nešto gradio puno. Da, malo biće i uliče. Ali ipak ja ću dati okej. Okej je. Barem nije onako suncobran napravio, brate, koni. Ovo tvoje. Evo je moje. Jo, Nemanja. Okej je. I... A mrzle, znači puhane, ono kao bam, bam, jako mi Okej ješ. je, znači okej. Inače dao sam okej, ali dao sam ti wow, everything is awesome. Zato što na timujemo se. Ovo tvoje. Ne. Okej. Gdje ću ja ti meh ipak? Kako sam... Okej, ajde, mislim. Da, zato što je crveno... Ovo je moj. Ne, ovo je stvarno dobra istorija, ali... Bogdane, sunce! Nema kiše. Sunce si stavio, Bogdane! Promašena tema. Evo ga, i good, zato sam okej. Okej, Nešto radi. čiji je ovaj ružni kišobran? Ništa. To je moj. Mahi. Ja sam drugi. Nešto radim ti i ja. Ma daj, gde sam ja? Ja sam peti. Ma daj, kako sam ja peti? A znaš zašto si pobedio? Ja sam glasao za tebe. Wow, everything is awesome. Zato si ti pobedio. Ne mogu da... Evo, ajde sad ću bolje napravim malo. Probat ću barem. Ne. Ali nisi stvarno zaslužio drugo mjesto. Tako da dođi ovdje samo. Stani na lokvanj taj. Ne. Nemoj biti kravu, mislim kravu. Ali ne možeš ništa, tako da čao Bogdane. Čao Bogdane, ne vidiš me, čao. Ti znaš koliko sam ja opasan, ba ja sam ti Jeff the Killer, bre. Ma nemoj. Gde? Dođi. Ja sam Milojko Pantić, ne možeš mi ništa. Pogledaj, ja sam ti Jeff the Killer. Pogledaj me, vidi kako sam strašan. Viš bre. Ružan si koliko si strašan, Daj čovječ. Boki da te pomuzemo, stani. Ne može? Ovo je privatno. Mrš. Uzeo ovo.
Zašto da imaš duro vrijeme? Ja ne mogu. Ne, nisam više krava. Sad sam Ovo je taj strašniji. navik, ovo sam malo lubenica. Vidite kako to mate. Dobro, čekaj, krećemo. Tema je... Oktopus. Oktopus. Pa, zašto je meni kiša? Nije. Okej, oktopus, kao ligne. Ja ću ono da prekopiram kao iz džuma iz... Speed Buildersa. Da. To sam i ja teo. Vidi se da ste Stvarno, ja ću to da prekopiram isto. Pa ja mislim da neću. Čekaj, gdje je sad taj blok onaj? Mateo, ćeš da pozdraviš neku klipu? Želeo bi da pozdravim ova 20 svoj da. keks. Želeo bi da pozdravim. I pozdrav moju zeku. Od nas stvarno jebi ga. Čekaj, Boki da Matija pozdravi, neko aj Matija dođi sad. Pozdravljam gamera Bokija i Nemanj. A ne može, ovo je naš kanal, tako da ono ne možeš nas da pozdraviš. Aj da, moraš nekog drugog da pozdravi, znači. Onda moju sestru Mašu i sve fanove ovog kanala. Koga pozdravljaš? Fanove ovog kanala i moj O, jevo te mate, kad bi ih imali samo. Da. Da, to nije smiješno nego žalosno. Da. Ovo, znači, Boki, ovo nije smiješno, ovo je žalosno. Istina. Ovo je toliko žalosno da je smiješno. Gaming crni humor. Ja, meni se plaća ako nemamo fanova, znači snimamo, nemamo plaća. Lažan smeh. Ja se smijem i gubim se. Stvarno je smešno. Nego, Nemanja, kad treba ti platim za ovaj lažan smeh. Mogu bi sutra u školi da doneseš tih 200 evrića. Mogu. Ali ne bi. U stvari neću. Mani plaća Bogdan, brate. Da, Viš da ja, je red za džabe s njim, normalno. da. Ne družimo se mi s tim uhom. Da, ja ga ni ne znam, bre, ko je ovo? On meni rekao samo da ga zovem Bogdan, kao fora. I ovo i tako, ču se da bi snimali YouTube. Da, sećam se, meni nastavnica, kako se priča, stalno, mislim, ne znam da li je to namjerno govorila, vaša razredna, dođe, kako se, nešto na građanskom, mi se zajebavali, tako, i dođe ona, kako se, i kaže, smirite se, nije niko ovdje poseban, nije ovdje nikom Bogom dan. Pa i rekao sam, ja sam Bogdan. Ja, kraj. Ništa, ovako gleda me. I... Nastavnica engleskog. Ja sam Bogdan. Drago mi je. Ja ne gledam, koje je tvoje lično mišljenje o nastavnici fiziku? Ne znam da li ono bilo 3 u visinu ili 4. Ja mislim da je 4 je. Ono, sa Speed Builders, znaš koliko sam ih ja napravio. Imate, kakav je osjećaj biti u klipu kog ljudi ne gledaju? Nekako super ponižavaju. Osjećaj je fucked up. Baš to si dobro Bogdan. Kola, koliko imate pregleda za sad? 5. Možda će... Za sad, 0, Kako ga ste govorili? 0, 0,5. Ok, koliko još vremena imamo? Dobro, mogu da napravim još ovog i još jednog oktopusa. Ja ću napravim ovo. Ja ću mu staviti ono na glavi da mu sveti. Ko laser onako iz glavi. Misliš ovaj... Ne znam kako se zove, zaboravio sam. Nik. Evo ga, svetlim u glavu. Gle, di sa beauty, bro. Što sve mislim da ono moram sve da popunim kao da je Gwen ovdje, bukvalno će me oceni. To je zato što sam se uplašio zadnji put od njega toliko da sad moram perfektno napraviti. Od koga si uplašio? Od Gwena. Zbog njega imam noćne more, bre. A ko ti je Gwen? Pa onaj Guardian što ocenjuje na Speed Builders. Njega imam noćne more. Evo ja sam napravio jedno, 1, 2, 3, 4, 6 oktopusa onakvih sam napravio.
Znači, ovaj moj lep koliko je ružan. Ne znam se na koju stranu. Mislim da će meni da daju 1. To je ova moja izvrba. Matija možda bude naš humorista. Naš humorista bez imalo humora. Što je ovo, jebem ti? What the fuck, bitch? Ovo je my eyes are bleeding, znači... Ja sam dao me. Šta je ovo, jebote? A vidi, šupalj je, jebote, ima samo komad prašine u njega. A, šupalj. Šupalj. Znači, šupalj ko? Čiji je ovo? Gle buljavi, gle oči kakve. Ovo ti je, ovo je me. Barem se potrudio lik. Ali ja sam napravio bukvalno 6 ovakvih. A on, brate, šta je napravio jednog? I Matija, nemoj da pokažeš svoj porodic. Samo maši, može, čisto da vidi tu. Ovo dalje psovanje ne bi bilo potrebno. Da, ne bi bilo dobro. Ovo je me, zato što... Me, ja sam koza, me. Me. Ma ti majmunčina. Šta je ovo? Ne znam. Ovo je napravio... Pa dobro je napravio, ali... Zašto se uvatio? Uvatio brod. Ja sam dao okej. Onaj prvi se zato što nema Okej. jednog, to je to sigurno stavili iz karta od City. Što je ovo jebote? Mogu da Ovo živim. je ista fora, brate. Evo. Ja sam stavio... Okej. Da je kao... Malo je dekoracije stavio. Okej. Ja sam dao good u stvari. Svidao mi se. Evo, ovo je moj. Moram da dam. Wow, everything is awesome. Zato što si timujemo. Inače ne bi. I ti meni ne daš, što? Neću, šalim se. Kako zajebano ovdje. Kako ti tako ružan? Pa svejedno nije takav na speed build. Ovo je moj. Joj, kako su mali ružni. Isti kao na speed builders. Znači znam napamet, bukvalno zapamtio sam. Isti. Su to okej. Da. Kako su lepi, koliko su... It's Kevin, 257, box. Ma to napušteno. Šta? Jel bi to poneti? Ja sam drugi. Ovaj strupi šupalj. Mamu mu jebem, taj pobedio. Mrš. Ja sam drugi, ljude, kao i prošle epizode. Ja sam treći, ali ajde, dobro. Ovdje bi trebali da završimo, kao što smo rekli, odigrat ćemo 2 epizode Master Buildersa. U ovom gostovanju sa nama bio Mateja. Znači, ajmo svi jedan veliki pozdrav. Pozdrav! Vidimo se u sljedećem klipu, ljudi. Lajkujte, šerujte, subscribeujte ako želite. Nemojte da hejtujete. Znamo, deca smo. I tako. Volimo čokoladice, Kinder jaje i sve što mladi vole, tako da... Sve što je napravljeno od čokolade. U stvari sve što je brown. U stvari to samo ne manja, sve što je brown. Ne. A evo naš, kako se, šta je Mateo nabeše u ovoj epizodi? Komičar. Da. Da, on je komičar, a smeje se od nas, a nije ništa napravio od fora. Bre, majmuni. Nije smešno. Nemanja, smej se. Nije smešno. Okej, i dragi ili nedragi ljudovi, danas, u stvari sada završavamo epizodu i vidimo se u sljedećoj. Pozdrav, znači nemam ništa. Bye, znači, ćao, doviđenja, kraj. Doviđenja. Bre, ajmo, šibaj kući. Bakar bre. Znači, ćao, gotov klip. Pa izađi više. Ma, prekinut ću ga, je lepo. Ajde, idemo. Bogom.